Evo me sa mojom dragom sestrom. I sad smo u dijelu Orebića koji ja zovem divljina. Tu su neki hoteli, ali suštinski plaže su netaknute. Predivna priroda. Evo sad ćemo malo da pogledamo. Živjeti. Gledajte boju more. Ima sigurno 1, 2, 3, 4, jedno 4 nijanse, plavo, zelene, boje. Svaki je dobro, ja sam sad drugi stavao na glavu i to je sinke. A kod tebe je nešto, ne znam u čemu je, to je malo veći. Ne znaš šta, mogu li samo malo veći da. Nešto, kod da ti je malo. Malo te, tako je, svako je bilo i kod da ti je malo. Evo ga. A meni je malo glava. Da vam etiketu skinu. Meni je malo glava. Ovo očalo. A tebi dobro stoji. Zašto se mu, ja mogu skroz navući, viš koliko je navučen. Čekaj da vas slikam. Evo da, evo te lepo. Evo, majko moja. Monte Carlo. Bye.